أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Moram da okačim. Ja kažem pjesnici, genije, sve to čvakom. Na svoj način, nisam budala, nego nemere genijant. Einstein je nadišao ovu običnu matematiku. Ali on rekao ovako, svidom se njegova izreka. Nije mi krivo što kradu moje ideje, već mi je krivo što nemaju nikako svoje. Da nešto je reći svoje, nemoj, pa te nešto uzmi, ja daj, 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 daj nešto i svoje. I ja uzmam od drugih, ali nešto kažem, bar malo, ko biva, ali to je sve Božije. To je Božji dar. Ali kad se razmišlja, onda ti Allah šalje frekvencije i onda dolaziš na ideje. Pa je post, zato je post jačina. Post je snaga da ti ništa ne radiš, šta radiš kad postiš? Ništa. Evo ja sad pričam, klanjaš, hađu obavljaš, nešto pomažeš ljudima, radiš. A kad postiš, ništa ne radiš, sam se čuvaš. Pa Allah propisao post da se čuvam. Baš kao što se tijelo čisti od masnoće i od toksina, otrova. To je medicinsko značenje postaca, sumuta, sigurno. Postite da budete zdravi. Ali ova duhovna dimenzija posta jeste, ja se čuvam. Ništa ti ne radiš, sam se čuvaš. I rekao sam dole, jučer u Lukavcu, vidi staj nefs šta je zafrka. Mi uspijemo šetana privariti, kažemo od zore do zalaska sunca. Ne iš, jes, pit, kahve, pit, nema ženi, dodirivat, nema sa ženom ništa. Znači, moraš to sebi kazati i narediš. Izbira izdržiš. A ne mereš kazati svom jeziku da i on sad, da on se čuva. A vama moraš da patiš se gladan, izbira to zori, žedan. A ne mereš kazati, e, čekaj, ne išli sad niti pričati. Kad moraš stomak pati, e, neš niti sad pričati. Zaveži. Ja kažem da bi jedan dan probali ne gladovat, nego post. I očima, i ušima, i jezikom. Kad je jedan liči dragi, onda kad je u kući samo vidrko ili u šumu. Kad ti dođe energija zvože, ko bukvu, ako šipi. Kad ona najbolje izvlači energiju. Bukva, bro. Ako ti dođu neki zorovi, bukva, baš vidi kako ona. Ne mereš joj ništa. A ćeš vidjeti koliko onda neće jaki, pa ti istira malo neće, oni, budalješine, jes, čilin. Kažu, selom na zemlju, pani. Ne na čilin, nego na zemlju. Zemlja najbolje izolata, ona izvlači sve. Kad i grom ide, je li tako, gromotno. A da proba insan, ovo ja sebi govorim i vama, ne voljam ni on, nisam vas svijetac. I imamo svog magarca, da rekli, znaš, pričao sam davno, to, utranik sam, ne znam, nek sam govorio, žena ostarila i ona bi se udala. Kažu neko, zar joj da udaje? Pa jes, žena je, pa hoće sad žena udati. Zvećati se mog džingla kada je jedna žena postara bila i sad doktor došao, ko nije zdrava. A doktor je vidio da bi žena trebala se udati. Kažeš, majka, ti bi se trebala udati. A sin tu, ko znaš, ne, ne, pa kakvi doktor je, kakva udaja? Ne, u nas ono, znaš, džeće se udati, bit zar joj da udaje. A ona viće, sine, šuti, slušaj što doktor priča. A ovo je rečeno ženi staroj, nema ona boli, ne vidjela sve to, ali hoće žena, ajde, kada ako vidiš iglu na monaru, znači vidiš još, moraš se udati. I oni postavili bi ova iglu na monaru. A ona će njima kada ima, vidi ima iglu, ali divam je monara. Onda ni monare ne bi kakva igla. Hoće se ona udati, jeste razumili? Nefs, jeste vidi šta je magarac? Valja s magaracom na posla, ali nemoj ti biti magarac. Jer Allah kad spominje neku glupost, spominje magarca. No, Kemesel el Himar, kao primjer je magarca koji nosi knjiga, šta magarac zna što nosi, samo grad ovaj. Jer njegov je posao da nosi. Kažu šta ćeš u magarca kad se zove u svadbu, zna se šta će mu, nije da se najde nego da nosi. Evo, Ramazan je zbilja prilika. I onda bi vidjeli, osjetili zapravo. Kaže, ko obori pogled radi Allah, osjetit će slast u srcu, ali te proba jedan dan. Jedan dan da ne gledaš što ti je haram. Nemoj da slušaš haram, slušaj Kur'an. Nemoj progovati, evo u Bekru je nosu kamenčić. Ja to nisam nikad radio. Šta bi nam falilo uz Ramazan, nešto slično kamenčiću? Ne držiš pod jezikom. Pa nek te malo žulja, pa kad god ti do sad, aha, ja čuvam jezik. Jer je samo džunem, poslije zaštite. Pa koliko hoćeš da rekneš, aha, ima ono pod jezikom. Šutit ću. Hoćeš da vidim da ja kažem, pa ja mogu gladovat, e mogu i jezikom onda. E, to je veličina posta, to je smisao Ramazana, da te izgradi, a ne samo onako da gladiš. Ko bude gladovo, imat će korist gladovanja, očistit će krv, sigurno će osjećati. Ako bude gledao televiziju i tamo tuđe žene i slušao muziku,
On neće svoj sud i svoje misle. Hoće krv. Pa da očistimo i krv i duš. I loše misle, a Ramazan je to prilika. Zato je 10 dana itikaf sedi. Što se ide u itikaf zadnjih 10 dana? Što svi vole pećinu, kad uđeš u pećinu, sve nešto, šta je pećina? Pa to je ono što nas vuče u pećinu, stajnovito, skrovito. Idi u pećinu da nešto doživi, skloni se od ove virtualne opcije svega ovoga. Osami se sa svojim Bogom, sa svojim gospodarom. Jer Pejgamber 3 godine bio u pećini da bi dobio objavu. Jer se 3 godine ga Allah priprema da primi božansku frekvenciju. Ne ovi radi, nego Allahovu frekvenciju. Valja Allahov govor primi. To je teško. Dela bi u gradu reglomila kad bi primio objavu. Jer to je veza sa nebom. Nas je Bog povezao s nebom, sa sobom, sa Kur'anom. I imamo taj ajet je učio u šehu Ramadan, ne lede unzile fihi u Kur'an. U Ramazanu je Kur'an objavan. Kao huden li nas uputa svim ljudima, ni muslimanima. Kur'an je huden li nas uputa ljudima. I ovo je moja vjera. Pa Allah je objavio Kur'an svim ljudima. I džinima, i šeitanima, svima. I Pejgamber je poslao svim svjetovima. On je rahmetan lil alamin, nisam tebi. Svima ga je Allah poslao. Kao kiša pada svima, sam zavisi kakva je stih zemlje. Nije krivo sunce što džubre smrdi. Ako ruže vidiš, isto je sunce. Jedan je Bog, jedna je milost, jedan je Kur'an, to što ti takav. Očisti se pa ćeš vidjeti kako će onda, kad pani na tebe ta milost, kako ćeš zamiriti se. Nije ogledalo krivo što smo ružni, tako? Ne može ogledalo razbijati, nego se malo ti ljakšaju. Eto, to je veličina Ramazana, ili sila, ili druženja. Zato su ova druženja live, neki se ovoj prenosi, ali nije isti onaj koji gleda i onaj koji je ovdje sad. Nije isto. Nije isto kad ti djevojku sa njom i sa ženom priča preko ne kamerice i kad uđemo se i žonji. Ne se nikad zabijat preko kamere, ko kad je kod. Pa ja sam moderan, ja imam i Skype. Viber, sve imam. A nije imamo sreće, nije imamo ljubav, šta nam znači sve ove stvari? Mi smo robovi stvari. Zato nas Ramazan ono treba da odvoji od ovoga svega. Treba moraju Facebooka to odnao. Neka i Facebooka i preko Facebooka se prvenice koriste stvari, evo ovako uživo i tako. Sad mnogo se mnogo toga može naučiti. Samo ovdje problem ko nije dobro u mozgu, može skrenuti u razne opcije da ne zna gdje je otišao. Jer Allah, mnogi će kad nasim dan vidjeti kojim je bio jaran. Misli da su upućeni, a nisu upućeni. Jer sad je ovo najveća opasnost što možeš sad ukucaj, šta god ukucaš, a ko nije dobro zdrav, svašta te dotakne. Opraši te i onda ti rekne, oj, ovo je to. Ovo je ono što sam ja tražio. A ko zna u što si ušao? Zato Ramazan je prilika i ta veza sa Allahom, da ti Allah bude na pomoći pa da te On usmjerava. Veledine džahedu pina la nehadi ennehum subolena. Oni koji se istinski na Allahom putu bori, Allah će ju put. Pa ako nađeš pogrešnu ljubav, Allah će ti ohladiti. Neka se neko zaljubi pa ne mere bez nje. Ako tražiš Allahu pomoć, vidit ćeš kako to ohladno. Jer ti tražiš božansku navigaciju, a neko stopen je ova navigacija pa ti vjeruješ. Vjeruješ kad ti u navigaciji govori polo desno, moraš i slušati ako si tamo negdje, ne znaš što nađe. Moraš ili ode. Ali kad Allaha slušaš, ne trebaš se vrti, ako se Allaha bojiš, onda ti Allah dadne furkan, rezon, pa ti osjetiš ko nije dobar. Pa ti ne voliš ono što Allah ne voli, jer ti slušaš Allaha. U tebi se samo javlja. Pa ti svoje dijete nećeš voliti, rođeno dijete, ako vidiš da voli sve onišaj tamo kad. Jeste ona tvoja krv, ali nije ti drago, jer je neposlušan. Voliš ti njega krvno, ali ne voliš njegovo ponašanje. Jer vidiš da radi sve što Bog ne voli. Nam skoro dolazi žena, hoće da svidi sve jednom sinu, jer ovaj prokoska sve. 100.000 maraka do sad, 50.000 vrati još i 50.000 zadužio. Pa to sam da puknu zbog djeta. I sad će ih morim kuću, ako na njega šta ostane pripišu sutra, da oni umru, otiće sve, upi i pala što nas kaže. Pa kao opet me strana plaći, jer je i to njezno djete. Plaće, kaj smijem li ja ovo testament ovakvu rada, pripišem sve ovom sinu, da njemu ništa ne ostaje. Rekao, ide pitaj pametni od mene, ja smijem ti ja reći. Nisam na pametan. Strava i mene. Pa ja odgovaram kad nešto iznesem, doneseš jednu petu. Mi lako odgovaram, kao ja šta rećemo, ko si ti bolač, šta ti reći? Ja da bi lako kad nešto tumačimo od naš, joviš, to ništa ne znaju reći. Ja šta bi kladat, tako je. Ej, toliko smo svi pametni, ko mi mislimo da sve znamo,
A to su ozbiljne stvari kad nešto treba kazati. Kako ćeš? Pa je Ramazan prilika da se baš pročistimo, da nam malo se mozgovi očisti od svega, da se ono baš preresrtimo, kako kažu, ono, da se ugasimo malo, ako se moramo ugasiti, jer Allah nas pali i gasi. Koliko sam već ostao, sad će sad vremeći da ne treba ni duljiti onaj. Ovo je dovoljno, sad sam god rekao ovima, što sam sjedio malo sa ovim, to što su organizatori, najvažnije je kad insan progleda, onda je lako o njemu ići, a ti slijepom namigivati i gluhom govoriti, nema tog ništa. I ti mi se zdravili smo nekad sa slijepim, onda pričaš njemu, bojama svemu, a on još nije progledan. I vi ćeš, hodi vamo, ne zna on, daj vam, kad ima gori, pa čak ne brin, nije on izašao gori. Izvedi ga gori u recu, jer vidiš što bolam, vidiš da lat, jer su progledan. Kad u insanu proradi, nije bitno o čemu ja pričam, bitno je da ti progledaš, a kad progledaš ti pita kuda ćeš. Tražit ćeš, rećeš kuda se ide, kuda je najbolji put, kuda je najsigurnije. Nemoj me tamo, ubit će me, opljačkat će me. A ko je progledao? Ima nas dosta koji smo zažmirili, uspavali ili smo umrli. Allah kaže, ne mereš mrtvog dozvati. Kad je basi dobro, ako čovjek zatim ono ga šamariš, on kaže, a, ali kad je umru, da ga šmaraš. Ima ljudi, on su već mrtvi, ali što nisu umrli. Nema on, fajde govoriti. Zato je Ramazan i ovi namaz, da budemo prisredni, da znamo za Allaha, da smo svjesni. To je smisao insana, ali ima sve te sile nas vuku, a to je borba. Meleki radi, ne mogu pogrešiti. Hajvani ne mogu pogrešiti. Hajvani radi bez greške 100% u vodcu. Oni slušaju Boga bez razmišljanja. To biolozi zovu kako? Instinkt. Savršeno radi. Odakle se konj vode napije, slobodom se i ti napije. Jer neće konj nas vode. Nije konj u školi naučio da će piti vode. Jer ga je Bog naučio. Ili mačka zmija, ovo je da ne pojede traku i svu zmiju pojede, ne škodi joj zmija. Nema mačka škole, ne ide, one nemaju ni doktora. Ali imaju Bog, Allah je podučio. Ali nas je stvorio da razumijemo i mačku, i džine, i šeitane, i sebe. Mi smo jedina razumna stvorenja, kažu ti džin, ali insan je specifikum. On je fenomen. I kad bi ti o sebi razmišljao, onda bi pošao razmišljati i o hajvanskom svijetu, pa bi od njih učio. Kao pčele što učiš, od mrava, mrav nikad ne spava, od njega se ekonomija uči. Čafiri su od životinja sve izume napravili, ali čafiri razmišljaju, ali hoće li nauk, mi ne znamo šta hoćemo, mi ne znamo hoćemo li napraviti, mi bi htjeli svašta pomali i na kraju ne znam šta smo dobili, ali alhamda mi smo muslimani, ne trebamo se žalostiti, zato je nek to bude, ako me privodimo kraju, hvala Bogu kad smo mi ipak takvi kakvi smo, Allah kaže da smo hajru berije najbolja stvarenja, jer se mi abdestimo, mi klanjamo, pa kako tako, mi se čistimo, mi znamo za Allaha. Mi ustajemo, znaš ono, zato je, vidiš, ne mereš ležački klanjati ako si zdrav. Zato što te sve doli uči i, ono, kaže, uči ga zemlja sebi. Ali, zato ovakve, ovakvim salat, ovakvim salat. Dište se klanjati, ovako stoji prijevod. Nije salvi. Pa salvi ili rabike, tamo kaže klanjaju. Ali ovdje kaže, ovakvim salat, ustani klanjati. Zato i kamete, di zanje. Kad onaj ustani kamet, znači, dište se, moraš se podignuti da uradiš dobro. Znači moraš uložiti napor i da postiš, i da klanjaš, i da hađ obaviš, jer je to smisao borbi, da činiš dobro, da pomažeš ljudima, moraš se truditi. A zlo je samo posljedno. Kao tama. Tama je tama. Nju ne treba stvarati, ona je prva bila. Ona je prethodila svjetlo, pa je onda Allah dao sve svjetlo. Ne mere svjetlo se razumiti bez tami. Ni dobro bez zla. Kaže, što ima zlo? Pa ne mereš razumiti dobro. Da nije ružni kako ti znao svin. Da nije kjatera kako ti znao svijednik. Sve to sve odavde sa svi vjernici, kaže što nije Bog, pa dala ti obio bi svi vjernici, sve bi jedno, ali bi išla na kontakt. Kao svi cvatili, sad sam rekao, ima nas rašti, neko je zafrkan, opasan, ali radi. Ima ti, evo ja kažem, žara je, onaj, nemoj vjerati, moraš dobro lako kad doći žara, jel da ti prići nježno polako, ako nisi nježan, prišao ono će to žar, ali to je jedno najzdravijih, jel tako onaj, bilja, kako rekli, onaj, trava. Ona žari i pali, ali liječi. Ima ljudi koji su ovako pozaprkani, pa on hoće i rad. Jer ono što je lin, kada konja udri koji hoće povući, ono što neće, da kako udaraš, on neće uvući. Znači ja sam opasan. Mene, ja sam koš sirća, mene je žena ulje, pa smo mi dobra kombinacija. Sirće i ulje, to kad se sastavi, ovo malo razblaži. Mene ublaži, znaš, ona ne bude bljutavu. I kad se dva ulja sastanu, pa to je nevera nikad, pa nevera. Ali opet dva sirćata, kad se sastavi čovjek žena, to izgori.
Ali Allah stvario, pogledajte malo, ja gdje god dođem, odmah vidim koje ulje, koje osjeće. Ja gdje god dođem, ukućem na konak, ja vidim. Odmah se to, to je Bog stvario, to je savršenstvo kako mi tražimo, ti znaš ono što ti je suđeno. Mi ko bljagi biramo, ali izabereš ono što ti je Bog odredio. Ali moraš, jer i na paku ti je odredio, ti ustaje za na paku. Kaže, pa ja ću sidit pa ću se oženiti, ne ješ se oženiti, moraš ustati. Kao i klanjem. Pa i, na, i za na paku ideš, a određeno je. Ustaneš jer ne znaš šta je odredio, pa ideš za onim što ti je određeno. Ti ideš u sudbinu. Tebe vuče sudbina mimo tvoje volje kova tri momka što si učer poginula. Prekuće, čuste. Kaže, ko neće za sudbinu, njega sudbina sebi povuče. Ali šta je do nas? Ne, Allah neće pitati šta nam je odredio, već šta nam je naredio. Ovo dobro zapamtite. Neće tebe pitati Bog za sudbinu, nego za ono što ti je naredio, što si čuo. A ne šta ti je suđeno bilo, šta ti je odredio. A mi znamo šta je naredio, ne znamo šta je odredio. A znamo da je suđeno. Ali ne znamo, pa zato idemo. Jer sudbina je skrivena. Kad bi je otkrio, ne bi nikom što ti uradio. Sve bi pomrlo kad bi Bog sudbinu otkrio. Jer je smisao života skriven u sudbini. I da je bilo suma da džaba vidiš, nemoj gledati. Što što gledat kad je Bog sakrio sudbinu? Nemaš potrebe da ogledaš. Nego vidi kako ti je naređeno, a ne da se pitaš šta ti je suđeno. Nego ono što ti Allah, i zato što Allah pita. Dovoljno je. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.